glumio. Pitam te šta su rekli. Zbog tvog imena. Šta bolam zbog mog imena? Šta pričaš? Ne sviđa im se sin. A šta im se to ne sviđa? Šta? Francuzima valja, a njima ne valja. Kroz sred Pariza Sena teče, a ovdje ne može kroz papire. Neću ga promijeniti, pa makar crkla.